Zdravo svima, ja sam Strahinja. Već mi znate ime zato što sam pravio sve u prošlim klipovima. Sada ja ću da idem tamo da uzmem jednu biljušku. Čekajte tu. Vi pričate to. Tišina. Možete bilo koju boju da iskoristite, nije važno. Možete da koristite ili voštrene bojice ili tempere, samo da bude nešto u boji. Ubacite i mešate. Sve dokle voda ne postane te boje. I onda izvaditi te parčiće. Eto. Uzete malo ulja, ali mora da bude zejtin. Nema vam veze količina, ali zejtina mora da bude više od vode. Mada ja ću sada da dam još malkice. Sada najvažniji deo. Vitamin C. Dovoljno je samo ova jedna tableta. I promešajte. I gledajte šta se dešava. Mnogo je lako ovo da se napravi. Treba zejtin, vitamin C i bilo koja boja i malkice vode. Ispada vam lava lampa. Ja mislim da je ovo najviše preporučeno za dečake i devojčice koji idu u školu. Verovatno će vaše učiteljice da se iznenade. Ovo je vrlo dobar obrok. Doviđenja.